evropski predlog u stvari jeste. Idemo u paralelnom smislu, dakle, oni znaju da prvo mora da ide asocijacija srpskih opština ili srpska zajednica, kako je mi nazivamo, potpuno je sve jedno, dakle. Serb Community ili Association of Serb Municipalities. Sad oni više vole ono na čemu smo mi insistirali, ali to su već tehnički detalji, da ne zamaram vas time. Suština je u tome da oni ne žele, kada pitate Kurtija, hoćeš li, samo mi potvrdi, hoćeš li da formiraš, da prihvatiš formiranje zajednice srpskih opština, vi nikada ne dobijete pozitivan odgovor. Onda vam on kaže, hoću ako ne važi 21 od 22 tačke, 21 od 22 principa koje je kosovski, takozvani Kosovski ustavni sud odbacio, hoću ako nema izvršnih ovlašćenja, kao što je napisala, ne znam, Federica Mogherini, i hoću, treća tačka je ako to bude u skladu sa uvodnim tekstom, takozvanim opedom koji su pisali Šolej i Eskobar. Zamislite, nama izvor prava postaje nešto što čak nije intervju, već nešto što su pisali u nekim novinama Eskobar i Šolej. I on kažem, to je sve super, ali dajte ljudi, mi imamo potpisano, sve to lepo što vi govorite, ali mi imamo potpisane dokumente iz 2013. i iz 2015. To mora da bude zajednica srpskih opština. Ovde nije šta vi volite, šta vi ne volite, već ono što ste prihvatili i ono što ste potpisali. Evropska unija je čak rekla, ok, ali ajde da napravimo kompromis. Ja sam rekao, to nije problem, možemo da razgovaramo, možemo da vidimo sve. I kada smo došli do toga, Kurti je to odbio. Mislim, dobit ćete to jasno od drugih. Ja znam da ovo samo nas vodi u veće probleme. Neko bi rekao da bi trebalo da budem radostan, ja nisam radostan. Ovo će samo da nas... Samo da me pustite da završim rečenicu. Kao što vidite, svim vama i albanskim novinarima i svima drugim imam beskrajno strpljenje da odgovaram. Samo me pustite da završim rečenicu, ok? Jer ja sam umoran, bolestan sam, jedva sam došao u Brisel, jedva sam izdržao put, a čim završim sad, sedam u automobil i idem za Budimpeštu. Pa ću noćas opet iz Budimpešte za Beograd. Dakle, samo vas molim, me pustite. Reći će Evropska unija, izaći Evropska unija, čini mi se, sa još jasnijim stavom nego što je moj. Zato što se ja trudim da uvijek budem korektan. I zato što se ja trudim da to ne zloupotrebljavam i da to ne koristim onako kako to vi neretko radite. Tako da ja računam da je mir u najboljem i najvećem interesu i Srba i Albanaca. I verujem da je to nešto sa čim ne sme niko od nas da se igra. Tako da... Nadam se da ćemo u budućnosti moći da pronađemo neka rešenja, jer ovako idemo ne samo u ćorsokak, već u nešto što je nepoznato. A kad idete u nešto nepoznato, onda, nažalost, nikada niste sigurni gde će završiti. Ponavljam, naš najveći interes i jednog i drugog naroda mora da bude očuvanje mira.